Znate, mi koji smo slični, upućeni smo da budemo upereni jedni u druge. Ne brinite ništa ne brinite. Zahvaljujući mojim vezama, mi ćemo brzo odavde. Normalno, ako vi želite. Pa ja se slažem. Dobro, onda želite. Izvinite, da vas pitam, a što su vas uapsili? Primitivci. Zamislite, osumnjičili su me da sam ukrao satenski brusholter iz robne kuće. Budale. Oni nemaju pojma kakvu ja kolekciju brusholtera imam. Doći ćete da pogledate kod mene kako je to divna kolekcija. A šta će vam? Kako šta će mi? Pa to je nešto što čovjek treba imati u ovim divnim prilikama. Dozvolite to. Ja ću vam pokazati.